Do sada smo preko COVAX sistema obezbedili za kraj ove i celu narednu godinu 1.800.000 doza. U ovom trenutku izgleda da će biti reč o Pfizer, BioNTech vakcini, ali pregovaramo i sa kineskim i ruskim partnerima, pregovaramo sa svima drugima koji bi vakcinu mogli da nabave, jer su nam potrebne mnogo veće količine. Pokušat ćemo do kraja januara da obezbedimo dovoljno vakcina za kompletan zdravstveni sektor i za najveći deo vojske i policije, za one koji su najizloženiji udaru infekcije, čime bismo mnogome olakšali njihov posao, njihov rad i zaštitili naš zdravstveni sistem. Odmah iza njih, razume se, da bismo išli na one grupe najugroženijih ljudi koji imaju teške bolesti i koji mogu lakše da stradaju od infekcije COVID-19, kao i naši najstariji građani. Pa tek onda sredovečni i mlađa lice. U svakom slučaju daćemo sve od sebe da obezbedimo što je moguće više vakcine i da završimo borbu protiv COVID-a kao jedna od najuspešnijih zemalja u Evropi, kao što to danas izgleda, uprkos svim gubicima, svim teškoćama, uprkos žestokoj kampanji koje smo kao zemlja bili izloženi i u regionu i u Evropi.